Jelenu bih pitao na šta najviše troši novac. Malo pre smo spomenuli skromnost kao osobinu karakternu koju ti posebno navodiš kada pričaš pozitivno o nekome. Da li si ti skromna kada je reč o tvojim željama, prohtevima, trošenju? Zaista jesam. Evo ja sam prije nekih možda godinu dana kupila mali stan u Splitu, nekih 70 kvadrata. Skromno sam ga uredila, dakle nisam pretjerivala i kupovala nekakav skupi namještaj. Volim shopping kao i svaka žena, ali ne pretjerujem. Zaista ne pretjerujem. Kupiš skupu majicu i dođeš kući, shvatiš da je ta majica, ne znam koliko si platio, 100-200 eura, shvatiš da je ta majica u principu iskidana. A onda odeš negdje u Zaru, Mango i platiš tu majicu 20 eura i obučeš sigurno 10 puta, ona je uvijek kao nova. Dakle, nema pravila. Volim kupiti skupi komad robe, volim kupiti dobre cipele i volim dobru tortu. Dobro, i na to ne štedi? Na tome ne štediš? Ne. A šta te onako najviše obraduje? Pa ja ti najviše volim samu sebe onako nešto sebi pokloniti. Dobro. Sretna sam što sam kupila stan, što sam ga sama platila, što sam sama zaradila taj novac. Koliko si štedila za stan? Dugo, jako dugo. Zaista jako dugo. I sretna sam svaki put kad uđem u svoj stan, zaista sam presretna. Nema ljepše stvari. Moram da te pitam, je li pogled na more ili? Je. Jes? Je. Pa divno. I kod mame isto, kako ja, mislim to nije da se mogu pohvaliti baš tim, ali ja ne kuham. Pa svaki dan idem kod mame na ručak. Mama još ima ljepši pogled. Stan ima još na boljoj poziciji u Splitu. I onda volim onako ručat i opustiti se onako i pogled na Brač. To je zaista nešto prekrasno. I kad gledam sad kako si bela... Ja se nikad ne sunčam. A živiš na moru? Ja sam ovakva ljeti. Ja se nikad ne sunčam. Znaš, kako se kaže, svi možemo biti crni. Dobro. Ali ovako bijeli niko ovako bijeli ne može biti. Pa koliko je Michael Jackson potrošio para. I to ti je zaštitni znak, jel da? Je, pa da. Dakle, faktori ništa, znači na plažu ne? Ne. Zaista se ne sunčam, pazim, a imam i osjetljivu kožu. Tako da ja 5 minuta na suncu, ja sam crvena, izgorim. A i sviđa mi se, zašto? Jeste, da. Baš je onako otmeno. Je. Jeste. Madonna se isto ne sunča. Ne, Madonna. Koliko je Michael Jackson potrošio para? A mislim. Da bi onako bio. Kad smo već kod para, na što si još potrošila da ne pričamo o garderobi i o stanu? Pročitala sam da si otišla kod plastičnog hirurga i ugradila silikone, je li to istina? Aj pipni. Jel nisi? Pa nisam, stvarno nisam. To i mene pitaju, pa kao, ja im uvek tako isto kažem. Nisam, onda oni gledaju, pa kao, pa kao, pa... Pa mislim, evo, pipni ti, mislim, znaš ono, stvarno. Ćeš ti meni, ja tebi. Ajde, dođi. Aj ti prvo meni. Čekaj da... Aj, utkopću se. Prirodno. Aj ti meni. Samo malo bolji grudnjak. I to je to? Ma da. Pa to i ne košta, to i nije skupo. Pa normalno. A ja volim što prirodnije, to bolje. Nikada u životu nisam bila na... I ne podržavaš to? Pa nemam ništa protiv toga. Znaš, ako neko ima veliki nos, ako nije neko zadovoljan sa svojim ustima, ali ne volim pretjerivanje. Si zadovoljna ti sa sobom, ili bi mijenjala nešto? Ne bi. Šta ja znam, šta bi? Bila sam jedno vrijeme nezadovoljna, da ti budem iskrena, imam malo širi nos. A onda sam razmišljala, kako bi izgledala, imam ovako neki tanki, kao Michael Jackson, fakat bi glupo izgledala. Su moderne te ove plastične operacije u Hrvatskoj? Ma jesu. Zato što su ovdje doživljavaju bum. Znam. Pogotovo u estradnim krugovima. Da, čula sam. To kao pod nož, kao... Da. Kao šta radiš u 2, kao pa idem da... Pa idem malo na botoks. Idem se malo osvježiti. A ti u tom smislu za sada ništa? Ne, ja koristim dobre kreme. Negdje već 3 godine koristim samo isključivo Kanebo i prezadovoljna sam. Zaista sam prezadovoljna. Od ozdo na gore, što bi rekla moja producentkinja. Tako je. Obavezno od ozdo na gore. Tako je. Sljedeće pitanje. Jelena bi pitala koje su srpske zvezde poznate u Hrvatskoj? Pa... Šta smo rekli, Čola? Čola, 20.000 ljudi u areni. Cecu rado slušaju. Vladu Georgijeva. Lepu Brenu. Uđi slobodno. To je... Jel znaš Uđi slobodno? Pa naravno da znam. Neozbiljno? Da, obožavam tu pjesmu. To je veliki hit. Jel možeš refren samo? Molim ti da me podsjetiš. Uđi slobodno, vidi da li dišem, 1000 sam ti. Ja života dala, dođi uzmi
još i onaj dan što sam s tobom imala. Čekaj, ti odeš u diskoteku ili u neki klub i to... Da, stvarno je dobra pjesma, super. Dobro. Sljedeće pitanje. Sljedeće. Pitala bi je zašto je izašla iz grupe Magazin. Eto, to je ono što zanima sve one koji su te tako i upoznali i zavoljeli kao pevačicu grupe Magazin i onda kad si izašla, neki su rekli pa dobro, to smo i očekivali kad tada, neko je rekao pa zašto? Pa zašto? Pa nekako to je prirodan slijed događaja, tako kažem. Lija je isto nakon 7 godina otišla iz grupe, Daniela je nakon 6. Ja sam se najduže zadržala u grupi Magazin 10,5 godina i to je bila moja odluka, dakle, pisalo se po nekim novinama u nekoj štampi da ja sam se posvađala sa bendom, sa Tončem, bla bla bla, svašta se pričalo i pisalo, ali to je bila moja odluka, ja sam jednostavno htjela probati sama. Bez svađe? Bez svađe, ja i dalje radim sa Tončem Huljićem, dakle, ista ekipa je ostala, i dalje se družim sa svojim dragim kolegama i prijateljima iz grupe Magazin i sa njihovom novom pjevačicom. Dakle, to je jednostavno prirodno. Kako se po tvom mišljenju snašla u cijeloj priči Ivana Kovač? Pa, znaš šta, nije njoj lako. Znaš, nije joj lako uopće. Došla je... Ja sam zaista dugo bila u grupi Magazin. Ljudi su se navikli na mene. Mala plaušica, mršavica i jednom je došla Ivana koja je isto mršavica, ali je crna. Ima totalno drugu boju glasa. I mislim da će je prihvatiti ljudi, ali treba vremena za to. Polako. Treba biti strpljiva. Jesi joj dala neki savjet? Ivana je jako dobra cura. I nas dvije često popijemo kavicu kad ona dođe u Split. Ona živi u Zagrebu i kad ja dođem u Zagreb, odemo na ručak. Pričamo mi o svemu. Ona je zaista uporna i voli ovaj posao. Ali isto tako ja sam 100 puta rekla Ivana, moraš biti strpljiva. Sve što meni nisi dao, on je htio, on je znao. Sa hladna voda, turska kava, me pomaže, boli glava. Koma, neću doma, tamo mi se ne ide. Tuđa soba, tuđa roba, tako svake subote. Dakle, odgovor na pitanje zašto si izašla iz grupe Magazin je zato što si tako htjela. Tačka. Točno. Sljedeće. Jelenu bih pitao koja je njena najveća želja. Da se vratim u grupu Magazin. Ne. 90. godina kad su me pitali koja je moja želja, ja sam rekla da želim pjevati u grupi Magazin. Dobro. I ta mi se želja ispunila 96. godine. Ja sam još mlada. Ti si strpljiva. Ja sam strpljiva, a i mlada sam, hvala Bogu. Ima vremena za sve. Jeste. I za arene, i za sve. Odgovor je koja ti je želja sada? Najbitnije da sam ja zdrava. Najbitnije, samo zdravlje da ti meni da i to je sve. Drugo će sve doći. Draga Jelena, došli smo do samog kraja emisije i ovo što ja držim u ruci jeste CD, tvoj prvi CD, koga sam ponosno predstavljamo i kojega je izdao za ove prostore, naravno City Records. Jelena Rozga je bila danas moj gost u ovoj emisiji, pitali smo je svašta nešto zajedno. Hvala ti puno još jednom što si bila moj gost. Vidimo se ponovo naredne nedelje u isto vrijeme na istom mestu. Do tada ne menjajte kanal i uživajte. Doviđenja, prijatno. Hajde da te čujemo. Hajde.